Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo da razgovaramo o jednoj veoma važnoj temi, a to je zašto se srpski državljani i dalje bez dokaza drže u hrvatskim zatvorima. Konkretno ćemo govoriti o slučaju Nemanje Berića i Jovana Cvetića, a razgovarat ćemo i o položaju ratnih vojnih invalida u Srbiji, uopšte Srba koji su izbjegli iz Hrvatske i kakav je njihov položaj danas, da li je država dovoljno uradila za njih. Naravno, vi već pretpostavljate ko je moj gost. Vi ga znate kao kapetan Dragan, gospodin Dragan Vasiljković. Siljković, moj gost večeras. Dobroveče, dobro mi došli. Pa još bol, Tina. Evo, dugo se nismo videli, a znam i koliko ste se lično zauzeli za slučaj Jovana Cvetića, pre svega pomenuću mi Nemanju Berića. I niste vi samo u ovom slučaju bili zato što vas je njegova supruga zvala, nego zato što imate i lične razloge, jer ste i sami prošli tu torturu 13 godina, je li tako, Pa ako se dobro, ne ja varam? sam osnivač fondacije Doduše. Kapetan Dragan, to je prva nevladina organizacija na ovim prostorima od 1991. godine. I nakon mog izlaska iz zarobljeništva, ja sam proveo 13,5 godina u ustaškom zarobljeništvu. I ja sam rešio da se posvetim oslobađanju Srba iz ustaških zatvora, jer ima ih puno. A Hrvati zloupotrebljavaju svoj novostečeni suverenitet i pravosudni sistem kao oružje za ugnjetavanje i zastrašivanje Srba. Tako da, vidite, taj ekstradicioni proces ne zahteva nikakve dokaze. A sve što je potrebno, to je zahtev jedne države drugoj državi da se isporuči određena osoba. Ne mora da pruže nikakav dokaz. A jedini uslov je da to mora ministar lično da potpiše, jer se smatra da je ministar osoba od integriteta, da neće da potpisuje lažne Da. zahteve. Ne shvataju da u Hrvatskoj nema integriteta. Nema ih. To je i oni to zloupotrebljavaju kao oružje. Ja sam proveo 13,5 godina u zarobljeništvu. A dok sam ja bio u zarobljeništvu, pokušao sam da dobijem neku pomoć od države, tehničku pomoć, ne finansijsku pomoć. To je sam imao pokriveno. Međutim, na 15 naših pisama država nije ni jednom odgovorila. Čak ni primili smo vaše pismo. To je u vreme vladavine žutih. Tako da nema veze sa ovom postavkom trenutno Dobro, ali sada. je uvod sasvim u redu i Ali trebalo bi to da se trebalo bi, zna. kako da ne. Ali kad I, govorimo evo Jovanu dobro, Cvetiću, ovo, da. dozvolite mi, ja sam onda rešio kada izrađeno se baš posvetim tome. Do sada smo pomogli da 28 Srbina ugledaju slobodu. Dobro. Mi ne zastupamo sve Srbe, da se razumemo. Mi isključivo, i tu smo rigorozni, zastupamo samo one Srbe protiv kojih ne postoje proverljivi dokazi. U Hrvatskoj da bi bili osuđeni nisu potrebni dokazi. Mene su osudili, jer sam ja navodno tačno na Vidovdan, negde sredinom jula. Ja ne znam kad je to Vidovdan sredinom jula, koliko ja znam, on je 28. juna. 28. juna, da. Ali na osnovu izjave jednog Hrvata da sam tačno na 28. juna, tačno sredinom jula na Vidovdan, on se dobro seća, mrtav pijan kapetan Dragan je ušao u njegovu ćeliju i opalio mu je šamarčinu, on je pao obliven krvlju, sve u detalje tako opisao i to je prošlo u Hrvatskoj. I to što ne postoji Vidovdan u julu, to nema veze. To što smo ga 12 puta uhvatili da laže, nikad u životu tog čoveka nisam video. Samo vam dajem primjer kako je. Ono što smo dobili za Jovana Cvetića, otprilike takva jedna forma. Nešto po pogovoru po selu. Tako da smo da je zadovoljio tu formu da ne postoji proverljiv dokaz. A on se I tereti za za navodno tako zločine u je. zapadnoj I Slavoniji onda u je periodu naša, šta je 91. naša, šta smo mi uspeli da uradimo. Ja sam taj slučaj prezentirao našoj vladi. I mogu vam reći da četiri ministarstva je radilo kao jedan. Jako je efikasno, neverovatno je efikasno. Obezbeđen je i novac za advokata tamo. Ponovio se taj proces i sud je donao odluku da on može da se izruči i Hrvatskoj i Srbiji. Ako Hrvatska ima neke dokaze, oni su dobro došli da donesu to i ja vam dajem svoju časnu reč da ako postoji bilo šta protiv Jovana Cvetića, njemu će se suditi i presuditi ovdje. Ali mi ne vidimo to, tako da verujemo da je to još jedna zloupotreba bila
isto kao što je sa Berićem bila, vratit ću se na Berića, ali samo da ostanemo malo kod Jovana Cvetića. Zamislite taj pakao koji je taj čovjek prošao. Da šta on preživeo tamo, dve godine? Ajde on, da vam ispričam. Pre dve godine i tri meseca on je oženio Hrvaticu. I kad su izbegli ovamo, dobar deo njene porodice je digao ruke od nje, jer ona se udala za četnika, razumete? Dakle, a ovde nema nikog, razumete? I on je radio kao fizički radnik, kopao kanale, domaćin čovek, radio što je mogao. Zatim je dobio neke vozačke dozvole, počeo je da vozi kamione. Šest puta je prelazio grčku granicu, razumete? Nisu ga dirali i krenuo je na more sa svojom čerkicom. Kasno su dobili čerku. Imala je svega 10 godina tada. I zamislite tu devojčicu koja se raduje, ide na more u bratsku Grčku. I porodica skupila nešto malo para. Kupili su neki jeftini aranžman tamo. Ukrcali se na autobus. U džepu imali 130 eura da im... Jer sve je bilo u tom nekom desetodnevnom paketu. I u 3 sata ujutru toj maloj devojčici hapse oca. Oni ne znaju grčki, ne znaju engleski. Možete da zamislite kakav je to pakao. Odvode i oca, oni ostaju sami u autobusu, vrate se nazad, šta da rade. I kontaktiraju naš konzulat tamo i mene nazove Jasmina Milačić, ona je naš konzul u Solunu i kaže, kapetane, ja nemam puno iskustva u ovome, znam da ste vi prošli ovo i da se vi bavite, možete da pomognete. Ja sam rekao da, pod uslovom da ne postoje proverljivi dokazi, pošaljite nam tu dokumentaciju što imate. Oni su jako efikasno to odradili, mi smo stali u stoj. Ja sam onda krenuo i održao nekoliko sastanaka u tim raznim ministarstvima, da ih ne nabrajam sad ovde. I mogu vam reći, ovo je prvi put, evo sada, da sam doživao, da vidim da se država stvarno zauzela. Toliko se zauzela da kad sam razgovarao sa tadašnjom državnom sekretarom Livijom Pavićević, ona je sutradan se pojavila u Solunu. Imala sastanak sa našim konzulom, obezbedili su tu pravnu pomoć i sve to ostalo. Čak je i naš premijer pre par nedelja, ako se sećate, bio u Solunu i Jovan je bio tamo na dnevnom redu. I grčka diplomatija u Beogradu je isto poslala notu tamo. I tadašnji ministar inostranih poslova Ivica Dačić. Da, više puta je poslata molba. Mislim, stvarno su naši ambasadori, imamo i bivši i sadašnji ambasador, su baš urgirali tamo, lobirali i ubedili te ljude da Jovan tamo ne može da ima pravedno suđenje, da su mnogo veće šanse. I ne samo to, mi imamo istoriju ovde gde smo prilično strogi prema onim koji su osuđeni za ratne zločine i treba da budemo. Jasno, zato ako si zločinac, da budeš osuđen. Ali isto tako treba i da to budu proverljivi, čvrsti dokazi, a ne ova priča o Vidovdanu u sredinom jula i tako dalje. A da li je ovaj slučaj na neki način presedan? Ovo se ne dešava? Ovo je prvi put da smo mi uspeli da sprečimo ekstradiciju za Hrvatsku i da je preusmerimo za Srbiju ovde. To je velika stvar i morate shvatiti da grčkom ministru nije bilo lako da donese takvu odluku. Hrvatska je članica Evropske unije, oni su članica Evropske unije, Srbija nije članica Evropske unije. I tako da stvarno su naša diplomatija i naše ministarstvo pravde je odradilo tako veliki posao, tako ozbiljan posao, da sam stvarno ponosan na njih, verujte. To je veliki pomak u odnosu kako se to radilo do skoro, razumete? Pa da, i zanimljivo je dakle, da se uopšte ovi zločini nisu dogodili za koje se on tereti, koliko sam shvatila, iz 2016. postoji ta optužnica i oni prosto menjaju te liste zločina iz dana u dan. Da pojednostavimo, da ne ulazimo u te priče. Gledajte, ne postoje proverljivi dokazi da je Jovan Cvetić bilo šta pogrešno uradio. Ja sam upoznao, nisam je Jovana do današnjeg dana nikada nisam lično upoznao. Upoznao sam njegovu porodicu, naravno.
i tu su uključili stvarno neki divni ljudi. Mislim, od kabinet predsjednika Ivica Kojić, koji je se lično angažao tu, pa naravno Ivica Dačić i Linta, isto. Tako je. Linta je uvek u svakom je slučaju Linta uvek tu. I Štrbac sa njegovim savjetima, zatim, kažem, Ministarstvo pravde koje je odradilo tehnički čitav taj posao i obezbedili su i taj novac za tu pravnu pomoć. I zatim se je uključila u ovu priču vlasnik Informera koji je financijski pomogao porodicu i više puta se pričalo o tome. Tako da vam kažem, iskreno nisam siguran da li bi grčka diplomatija u Beogradu reagovala da nije bilo toliko tih emisija koje je Informer i TV Happy i Prva su baš onako bili, često su pominjali Jovana Cvetića, tako da je Jovan Cvetić postao javna ličnost, da, razumete, pa ne svojom voljom. Evo sada i Nemanja Berić, njegov slučaj je potpuno Orwell 1984. Da, ja bih ostao još malo samo da ovdje. Ali ja, evo da zaključimo, da, šta se dalje dešava? Sada, on dolazi kraj nedelje. On dolazi, očekamo ga u petak, da će doći naši službenici Interpola, idu po njega tamo, doveće ga ovdje i onda ćemo se suditi ovdje. To je procedura. Tako da morat ćemo da ga odvedemo na, ja sam već iskomunicirao sa Vojnomedicinskom akademijom da naprave, da ima taj sistematski pregled, jer ispadali su mu zubi i tako dalje, mislim baš je. Možete zamisliti šta znači da vi prevedete 2 godine i 3 mjeseca u 20 kvadrata sa 10 kriminalaca u ćeliji koja je infestirana buvama. Imali su buve tamo. To je jedno psihičko nasilje, da. I sad zamislite te ljude, tu su svakakvi ljudi, ubice, narkomani, šta znam, lopovi, koji vi morate 24 sata sa njima da provodite. Imate sat vremena da se prošetate i to vam je to. A ništa niste uradili, samo što ste Srbin. U 50 stepeni, znate kako je toplo tamo, tamo nema klima uređaja, imate jedan mali prozorčić sa rešetkama i 5 kreveta na sprat gde 10 kriminalaca dele taj prostor. I zamislite jednog domaćina čoveka koji s takvim ljudima možda u životu kafu ne bi popio. On je sada prisiljen bio da proživi 2 godine i 3 mjeseca. Njegova čerka je sada 12 i po godina, nije više 10. Zamislite tu ženu, taj pakao. To je trauma za celu porodicu. I humanitarna organizacija Humano srce se uključila tu i pomogli su da se renovira kompletno njihova kuća, da su napravili jedan topli dom. To je toliko lepo. Tako su dobar posao uradili. Svaka im čast. Zatim, poslanik Vidović iz Republike Srpske. A da vam kažem nešto što me malo razočaralo. Ja sam opozicionar u duši. Znate, ja volim opoziciju. Za mene je opozicija zdrava priča. Ako je politička opozicija, ne opozicija Srbije. Razumete? Ali me je stvarno malo sramota da od čitave te opozicije u ovu priču se uključio samo Aleksandar Šešelj. Jedini čovjek. Jedini čovjek iz opozicije, iz vlade, kao što sam rekao, 4 ministarstva, pojedinci tu koje sam napomenuo i puno su odradili i završili su to, ali od te opozicije samo jedan, i baš mi je žao, jer mi smo, ako se sećate, dobro, vi ste bili prilično mladi tada, 90. godine, dok je fondacija radila, ali fondacija je bila podržana najviše od opozicije. Gdje su pomogli oko stipendiranja dece. Ali ta opozicija i ova opozicija nisu iste. Nema veze, da vam kažem, ja sam opozicionar u duši, ali ne pripadam ovima što sebe danas zovu opozicijom. Opozicija ne bi rekla za vas da ste opozicionar. Pa ne, da, mislim, oni ko god... Neke izjave su bile kako ste vi... Ko god ne mrzi Srbe, za njih je... Pretpostavljam da znate o kakvim navodima se radi, da su bili neki komentari i na tu temu. Pa, apsolutno. Mislim da ja niti sam član SNS-a, niti ih se bojim. Ako se nisam plašio ustaša, dok sam bio njihovo, ne bojim se ni ovih mojih sigurno. Ali
cenim i poštojem uspehe, cenim i poštojem vredne ljude. I mogu da vam kažem, ovo što je... moram da iskoristim ovo... Naravno, zato sam vas izvala. Gledajte, kad sam čuo da je Vučić izabran za predsjednika u Srbiji, meni su sve laži potonule. Znate za moje sukobe sa Šešeljem, sa radikalima, imali smo drugačiji pristup u to vreme, tako da nije on bio neki moj omiljeni lik i tako dalje. I stvarno sam pomislio, Bože, na što je Srbija spala da neko kao taj... Međutim, danas posle, kada pogledate te rezultate koji su postignuti u 10 godina, vi shvatate da u istoriji Srbije, Srbija nikad nije bila jača nego što je danas, nije bila bolja nego što je danas. Danas i istok i zapad se bore za naklonost Srbije. To je prosto da čovjek ne poveruje. A standard, naravno, pogledajte te puteve, pogledajte hram Svetog Save, pogledajte spomenik tamo dole. Pa mogu da nabrajam sada da toliko je stvari urađeno. I mislim da najveća stvar koju je predsjednik uspio da uradi, okupio je jak tim ljudi oko sebe. Jer u početku kad je radio, to je bilo pola žutih, Šormaz, ako se sećate, i onaj broj otpad, stvarno. A on je uspio da to isfiltrira, da okupi oko sebe ljude kao što su Darko Glišić, kao što su Đurić, kao što su ljudi koji stvarno ostvareni ljudi koji imaju rezultate iza sebe. I mislim da je to njegov najveći uspeh. Tako da i kad njega ne bude bilo jednog dana na ovim prostorima, oni misle ako sklone njega da će da sve se raspadne, neće. To je sada jak tim sa puno ljudi i mislim, za mene to je, ja mu za to dajem veće priznanje nego za sve ostalo drugo. Jer to je važan taj kontinuitet. Ja se nadam da je Srbija na dobrom putu. A ovo što je sad Berićem bilo, ako možemo da pređemo na to. Da, Berić, a to kad kažete, nadam se da je Srbija na dobrom putu, mislite da neće doći do nekih turbulentnih dešavanja s obzirom na to kakva je trenutna atmosfera? Moram jednu digresiju da napravim. Pretpostavljam da pratite sve što se dešava u vezi sa litijumom i ove vanredne situacije. Ajde malo o litijumu pre nego što počnemo na Berića. Gledajte, ja ne znam puno o litijumu. Znam da je na trećem mestu tablice, da je, koliko već, mislim da je 0.534 specifična težina, jedan od najlakših metala. I to je prilike što bi kao neki normalno školovan čovjek koji nešto zna o tome. Ja vam garantujem da 99% ljudi ne znaju ni toliko koji protestuju protiv tog litijuma. Ja sam pilot po profesiji. Najbezbedniji vid saobraćaja je vazdušni saobraćaj. Zbog čega? Zato što postoje rigorozni standardi i rigorozne inspekcije. I to je ono što mene zanima. Ja očekujem od moje države da postavi rigorozne standarde, da postavi rigorozne inspekcije i čim se te crvene linije pređu, zaustavi se proizvodnja, ali šta već rade, nađu se odgovorni, kazne se za odgovornim, prekine se rad ili se dovede u fazu da može da se nastavi. Pravimo problema gde ih nema. O tome pričaju ljudi koji ništa ne znaju o tome i toliko je tu... Dobro, ali nezadovoljstvo u narodu je bilo prilično. Videli ste, pretpostavljam, i da su bili protesti. Lako je zaplašiti narod. Razumete. Lako je zaplašiti narod. Čisto je to vaša neka predviđanja, pošto imate... Pa mislim da se narod dovoljno edukuje da shvati koja je to budalaština. Kao, vidite, postoji nešto, ja moj prijatelj našao dobar termin za to i kaže... demonska inverzija, gde sve ono što je dobro se napravi, prema herojima se ponašaju kao prema kriminalcima, razumete? Gde nema više tate i mame nego roditelj 1, 1, 2. Pa onda protestanti, isto su, sad ćete se protest protiv nasilja, isto je puno ljudi okupilo i tako dalje. Međutim, šta smo doživjeli? Da na protestu protiv nasilja hoće da otkinu glavu predsjedniku i da mu majku Angelinu. E pa to su crvene linije koje ne smije da se pređu. To je ta demonska inverzija, ta zamena teza da sve to što je da
Ustaše pokušavaju od nas da naprave genocid i narod. Zamislite da je nad njima vršen genocid. To je kompletno te zamene da je kolevka demokratije, moderna kolevka demokratije, Amerika zabranjuje Russian Today, razumete? A mi ovde, a nas proglašavaju za diktatorsku državu, a imamo tu N1, imamo sve ove koje vršljaju ovde i rade, oni hapse tamo ovoga osnivača Telegrama i tako dalje. Tako da je stvarno počinje da vidimo stvarno jedno, to je borba između dobra i zla. Ovo nije borba između Ukrajinaca i Rusa. Ukrajina je samo poligon gde se dobro i zlo sukobljavaju. I mislim da moramo da shvatimo da se to i nama dogodilo. Šta radi Zapad? On prvo krene tako što finansira i sponzoriše ekstremne grupe. Ustaše u Hrvatskoj, UČK na Kosovu, islamske ekstremiste u Bosni, Azov. I to je toliko očigledno, ljudi, pa to stvarno glup čovjek samo ne vidi. I onda kad se razbukte rat, onda više to nije UČK, to je Narodno oslobodilačka vojska Kosova. Nisu to više Ustaše, to su sada Hrvatska vojska, nije to Azov više, to je Ukrajina. Pošto mi ovdje nemamo sada ideološku ekstremnu grupu neku, šta oni rade? Forsiraju te nevladine organizacije koje su spremne da ruše sistem. Jer kad pogledate svi protesti, na svim protestima, bez obzira zašto su ti protesti, uvijek ćete vidjeti iste ljude u organizaciji gore na vrhu. Da. Pa ljudi, dajte da se opametimo malo i da kažemo dosta to, majte da radimo. Da vam kažem, znači vi ne vidite nikakav apokaliptičan scenariju za Srbiju, to mi je bilo važno da vas pitam. Ne, apsolutno. Ja mislim, ako naši oci uspeju da nas zadrže na ovom neutralnom putu koji za sada držimo i izbegnemo ovaj treći svjetski rat, dobro, možda izuzimo i kao pobjednici. Da mi nešto još kažem, ovo je jako bitno, ja bih volio da svaki Srbin čuje ovo. Dajte se malo zapitamo šta je to rodoljublje i šta je to patriotizam. Ako zamislimo našu državu kao jednu porodicu, ne može ti biti dobar član porodice ako napadaš svog ujku i teću i strica i tatu i mamu, ako im podmećeš nogu u svemu. Znate dakle dolazite uvek, gde god da ste. I isto je tako bitno kada narod izabere nekom. Dajte te 4 godine da im pomognemo da rade svoj posao, a ne da ih sputavamo i da im smetamo gde god možemo i kako god možemo. To je patriota, to je rodoljub. A on koji radi suprotno o tome, niti je dobar član porodice, niti je patriota, niti je rodoljub. To je neprijatelj. I mislim da moramo tako da ih definišemo, trebamo da skupimo dovoljno hrabrosti da kažemo ej, vi ste neprijatelji. Kad to radite, vi ste neprijatelji. Ti isti ljudi, verujte, mrze i tog Berića, mrze i mene, mrze i Bokana, mrze i Patrijarha, mrze kogod nešto pozitivno radi za Srbiju, oni to mrze. E sad, slučaj Nemanje Berića jeste veliki brat u potpunosti. Dakle, čovjek objavi nešto na svom Facebook profilu i oni ga tako na prelazu Bajakovo zaustave i onda naravno procesuiraju kao i prethodnih koliko 4000 Srba je do sada procesuirano u Hrvatskoj. Dakle, evo, on je jedan od tih i probao je tamo koliko dana, 15 ili 15 mesec dana. Pevali su mu Thompsonove pesme, isto su ga maltretirali u ćeliji. Da, to je strašno. I kažem vam, oni jednostavno koriste, i ne samo to, sad će da mu zabrane ulaz. Da, on neće moći ni Knina u stvari. I to je ta zloupotreba, to je taj, oni nastavljaju etničko čišćenje. To znači da smo svi u problemu zapravo, naravno, svako od nas, nema veze. Šta je problem što smo mi prestali da ratujemo sa njima. Oni nisu prestali da ratuju protiv nas, oni ratuju i dalje. I ja mislim da mi smo sada digli jednog od njihovih špijuna i mislim da će to biti sve češće i češće. Ja mislim da je doneta odluka da se, da nećemo više da čekamo, da okrećemo stalno za oni, mi njih hlebamo i nas kamenom, razumete?
Tako da mislim da se to više neće dozvoliti. Ja sam optimista. Prvo, kažem, ja se sećam kako sam ostavio Srbiju i vidim kako se razvila za posljednjih 10 godina i posljednjih 4 godine kako sam ja, kako sam izašao iz zarobljeništva. I ja vidim stvarno jedan neverovatni rast u svakom segmentu društva i verujem da još mi nismo postigli taj pik, da ćemo se još više razvijati. Mi smo postali prilično uticajna zemlja i u regionu i u svijetu. Evo, vidjeli ste njegova ekscelencija Đurić sada je doneo lepe vesti i onda imamo i taj ekspo koji dolazi. I mislim da imamo puno razloga da počnemo da se bavimo lepim stvarima i da se radujemo ovakvim pobedima kao što je bilo ovo sa Cvetićem. Ja pa, svakom zlu da. Ima nečeg dobrog, a šta je u ovom zlu kod Cvetića dobro bilo, da smo vidjeli da se država stvarno brine za svoje državljene. Ali znate šta je strašno što je vama i Jovanu Cvetiću i Nemanji Bjeliću zajedničko samo to što, zapravo što ste Srbi, zato ste nastradali od njih. To je jedini greh zapravo, da. Ako bi po tim merilima mi hapsili Hrvate, verovatno 90% Hrvata bi bilo uhapšeno. Razumete? Ako da... Mislim da je to. Ja se samo nadam da će Berić imati dovoljno entuzijazma da prvo uloži žalbu na ovo, drugo da potera to sve do Evropskog suda za ljudska prava, pa i komiteta, pred komitetom Ujedinjenih nacija. Da, jedno mora da se ta priča završi. To mora da se radi. Ja nisam imao šanse još da razgovaram s njima, ostavio sam poruku. Nije me vratio, ali ja radim, ja imam jedan proces protiv Hrvatske i protiv Australije, očekujemo u oktobru mjesecu pred Komitetom Ujedinjenih nacija. To je prvi koji smo uspjeli da dignemo na taj nivo. I mi imamo jednu tužbu protiv Australije, pošto su me držali u pritvoru bez jednog optužnog dokumenta 9,5 godina. Pa tek onda kad su me isporučili Hrvatskoj, 1,5 dana kasnije, onda su izmislili ovu optužnicu za sredinom jula Vidovdan i tako dalje. I to je prošlo. Ako to može da prođe, može sve da prođe. Iako niste rođeni u to vreme, mogu da vas optuže za ratni zločin. Upravo, da sam rekla, svi smo pod lupom. Evo, za kraj ću samo da vas pitam nešto. Gospodin Linta je u prošloj emisiji hvalio vas i rekao je da ste jedan od retkih u Srbiji koji se i dalje bore za prava ratnih vojnih invalida i jedno od retkih koji diže glas. Tačno je da, čini mi se, 20 godina prethodnih oni nisu bili u nekom baš najboljem položaju. Sada je ta priča ipak malo ispravljena. Ispravite me ako grešim. Absolutno. Da li ste vi sada trenutno zadovoljni kako Srbija brine ovim ljudima i kako izgledaju njihovi životi uopšte danas? Pa ste u kontaktu sa njima. Ja sam imao jedan sastanak sa novopostavljenim ministrom za boračka pitanja. Ja neformalni sastanak i planiramo sad da imamo još. Nažalost, mi i ovo što je urađeno kod Cvetića nije urađeno nekim sistemskom procedurom, nego su to individualci do kojih sam ja uspio da dođem, koji su odvojili vreme da me saslušaju, da me prime i onda su krenuli da rade nešto. Ali, verite, svi su oni to uradili kao individualci. Samo inicijativa. I Ivice Kojića, i Ivice Dačića, i Livije Pavićević, i Maje Popović. Jesu to sve ljudi iz državnog aparata i ti ambasadori dole i konzul naš i tako. Ali sve je to urađeno s jedne ljudske strane, više nego jedne sistemske. Strašno je to da mi do današnjeg dana još uvijek nemamo ni jednu kancelariju, ni jednog službenika koji u opisu svog radnog mesta ima brigu o nekom kao što je Jovan Cvetić. Kažem, opet ponavljam, ova je država odradila 90%, u stvari 4 žene su odradile taj posao na svojim leđima, ali su one pripadnice državnog aparata, tako da ipak moramo da kažemo da je ovo država odradila. Dobro, ali vi ste uvek umeli da komunicirate sa ženama, samo i to da kažem za kraj. Dakle, to nije bio problem. Pošto su to sve zgodne žene, dobro. Ja sam stekao neotuđivo pravo da kažem da je James Bond gay.
Šalim, ali raspoložen sam, ne istrpam može. Sad rušite snežak, evo milionima ljudi koji vole Bonda, ženama preko. Ne, ne, stvarno, odradile su fantastičan posao. Žene u mom životu su uvek igrale veli. Knjinže, 30% knjinže su bile žene. Fond Kapetan Dragan, 90% su bile žene. Tako da i sad i u ovim akcijama, mislim da je možda taj materinski instinkt kod njih gde su malo, gde se fokusiraju na pomoć i na zaštitu i tako dalje. I ja stvarno verujem da su žene daleko bolji ljudi nego mi muškarci. Dobro. Ali, to je zanimljivo čuti s obzirom na to koliko ima ženomrzaca danas. Strašno je to. A imamo 55% žena, to je veća polovina ljudi. Dajte da to iskoristimo, dajte da im damo posao. Pustite ih u vojsku, dajte im, razumete, dajte im mogućnosti. Znaš šta, moram da vam ispričam. Mislim da sada imaju i više mogućnosti. Ako možemo da ukrademo još 2 minuta. Može, evo za kraj još i znate, kad, moramo da završimo. Kad ja ženi dam vojni kamion, taj kamion miriše. Nikad ne ostane bez ulja. Uredno se vodi administracija. Ne krade gorivo, ne radi privatno s tim kamionom, ne svira drugim ženama po ulici. Taj kamion traje mnogo duže. Razumete? Tako da i nema, ne vidim zašto, ja ne znam koji su ti poslovi koja žena ne bi mogla da radi u modernoj vojsci. Isto tako dobro kao i muškarac. Ja se apsolutno slažem sa vama. Hvala vam što ste bili moji gosti. Vidjet ćemo se naravno neko narednih emisija. Pratit ćemo ove slučajeve. Dovest ćemo Jovana Cvetića ovdje sigurno. Apsolutno i nadamo se da će se ovim da se završi ova priča i da se više neće takve stvari dešavati. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Poštovani gledalci, hvala na pažnji. Prijatno večer.